Razgovaramo sa Zdravkom Mišovićem, predsjednikom i trkačem iz atletskog kluba Hajduk Maraton Kula i jednim od organizatora ove devete trke prijateljstva, sada već tradicionalne, možemo slobodno da kažemo. Pa evo, Zdravko, šta možeš da nam kažeš, šta je ove godine novo u odnosu na prethodne godine i ostale trke prijateljstva koje su organizovane prethodne godine u Kuli? Pa ono što je novo i što je naravno prethodnih 8 godina i evo deveto izdanje trke prijateljstva je što svi pokazatelji nam govore da će trka prijateljstva biti definitivno najmasovnije dešavanje u prethodnih 9 godina, a isto tako ja se nadam i najkvalitetnije. Ono što je osnovno i u novo u odnosu na prethodne godine, to jeste da sve ono što smo planirali u pripremnom periodu, a što se tiče same organizacije trke prijateljstva, je 2 meseca pre same trke gotovo. Ono što je naš zadatak, obaveza naravno, i ono što želimo jeste da sve naravno funkcioniše, da ispadne i da bude kako treba, i nadam se da ćemo tome uspeti, a ja bi opet rekao i ponovio da je ljudstvo nama najbitnije. Znači, sve ostalo što prati samu trku, od novčanih sredstava, od sponzora, od svih, verovali ne, svi su nas ispoštovali, i ono, zaista sam jedan od retkih možda ljudi koji zaista treba da bude srećan kad takvu ima sredinu, a ja, to se ove godine zaista i desilo i dogodilo, i zaista sam zahvalan i samoj lokalnoj upravi, znači opštini Kula, pokrajini Vojvodine, naravno svim sponzorima, Asicsu, Supplement Storiju, Garminu Srbija, znači zaista sve što smo se dogovorili, svi su sve ispoštovali, znači zaista sam srećan i zadovoljan i nadam se da sve ono što prethodni samom događaju 10.6., da ćemo uspjeti da stignemo i da uradimo, i kažem, onako, zaista smo se svi u klubu, a preko 30 nas ima, angažovali, i definitivno možda par ljudi će trčati, znači 80% članstva neće trčati, bit će uključeno u samu organizaciju, i naravno vi mediji jako ste bitni, tako da mislim da će čak u odnosu na prethodnu godinu još više medija biti, imamo najavu da će biti možda čak i SOS kanal, televizija Pink, naravno pored lokalnih televizija Naše mesto, televizija Q, naravno medijski televizija Vojvodine, dobili smo još neke nove sponzore u odnosu na prethodnu godinu, zaista naša trka je dobila odjek i u samoj lokalnoj sredini, ali naravno i šire u celoj Srbiji, tako da smo dobili jednog sponzora kao što je Garmin, isto tako Jaffa Keks, fabrika keksa u Crvenki, isto stali za cele ove priče, i tako zaista sam onako zadovoljan. Kako sam pročitao na vašoj Facebook stranici, prijave su, čini mi se, do 2. juna, ali negde je spomenuto da će postojati mogućnost prijava i na dan trke. Pa evo, ako neko nije, znači, pročitao ili ako nije do kraja upućen, ako može samo par reći o tom. Pa jeste, definitivno u odnosu na prethodnu godinu, baš sam danas pogledao, u odnosu na prethodnu godinu imamo 100 više prijavljenih. Znači, sve govori da će biti definitivno najmasovnije, i postoji mogućnost, ali ja svakako sa svoje strane i mi u organizaciji ćemo gledati da budu prijavi na dan trke. Zbog čega to govorim? Da se ljudi ranije prijave do 1.6. u stvari tačnije, do 1.6. će biti kompletiranje prijava. Šta to znači? Treba da se prijavite preko linka koji postoji, znači automatski dobijate sve vaše podatke da ste se prijavili, i samo kompletne prijave, one, znači ko se prijavi i ko izvrši uplatu startnine, koja je 1000 dinara, zaista simbolična, se zove kompletna prijava. Znači, ko ne izvrši uplatu posle 1.6. će brisati sve nekompletne prijave i na dan trke će moći. Zbog čega govorim da se što pre prijave ljudi? Zato što imamo 800 medalja, limitirani smo i 800 majici. Jednostavno, ne bih volio da dođemo u situaciju neko ko dođe, na primer, dešavaće se, a većina to ljudi zna, objavili smo i na mojoj Facebook stranici i na ovaj kluba, da će, na primjer, preko 100 Sarajlije doći, preko 40 Splićana, znači zaista ceo region i cela Srbija dolazi 10.6. u Kulu, pa ne bi volao da bude više od 800 ljudi, mislim, ne bi volao, volao bi da bude naravno više od 800 ljudi, ali nećemo moći svakog da ispoštujem, jer zaista smo dosta uložili truda i rada. U odnosu na prethodne godine povećali smo, znači, broj medalja i majici za 200, a neka moja procena i neka moja očekivanja su sigurno da će biti preko 800. Svih prethodnih godina je bio
veliki broj trkača sa strane i poznatih imena, atletskih imena, znači ne samo iz Srbije, nego i iz regiona, pa i šire. Zanima me na koji način vi u stvari uspevate da dovučete sve te ljude u kulu. Gledajući prošle godine olimpijadu u Riju, pa je čak komentator u direktnom prenosu ispomenao i tebe, Zdravko, i još neke ljude. Očigledno je da uživate dobar rejting, imate odličnu reputaciju, znači u krugovima, atletskim krugovima, znači ne samo u našoj lokalnoj sredini, nego i šire, ali moje pitanje, šta je presudno, da li je znači vaša lična reputacija u pitanju ili je ipak trka, znači, dostigla taj nivo rejtinga, znači da sad već postaje zanimljiva sama po sebi, znači i drugim ljudima koji se prijavljuju sa strane? Pa, dobro ste to primetili. Ja ne bih rekao da sam jedini uticaj ja. Verovatno da ima malog utica, da ne budem baš toliko neskroman, ali zaista ono što mi radimo i što ja uvek kažem, prvi sam među jednakima, je zaista želimo da okupimo sve zaista ljude. Većina ljudi koji su u ovom sportu nisu od danas ili od juče, znaju moju filozofiju. Ja zaista želim da spojimo i profesionalce i rekreativce i početnike. Jer meni i nama nije poenta priče da pravimo ultramaraton, maraton gde smo mi najjači. Zato smo i napravili u Kuli relativno kratke trke zbog same situacije, konfiguracije grada, da ne bi zatvarali, da ne bismo neke magistralne puteve zatvarali, jer to zaista iziskuje puno više troškova, puno više papirologije, nego lokalne puteve zatvaramo. I pravimo trke 5 i 10 km, baš zbog toga da bi što više ljudi privukli da počnu da se bave trčanjem, atletikom, rekreacijom. Jer atletika, trčanje, ja to vidim puno šire, ne samo kao neko jurenje nekih rezultata, olimpijada. Naravno da je to san svakog sportista i čoveka koji potrči, ali zaista i same države i samog Atletskog saveza Srbije, strategije je da svi ljudi koji žele da trče, da im se omogući, znači, a to je širenje rekreativnog sporta, znači, osnova svega našeg i samog postojanja kluba i uopšte trčanje je rekreacija. I iz te rekreacije masovnosti možemo danas sutra dobiti neki kvalitet. Ono što je presudno sigurno i što Trku prijateljstva odvaja možda u odnosu na neke druge trke, je da neki staž koji mi imamo, u stvari konkretno ja i ljudi koji su u klubu, a to je većina ljudi zna, preko 30 godina smo u trčanju atletici, znači što u polumaratonu, maratonu, uličnim trkama, i neko naše bogato iskustvo, ja bih možda rekao čak neka i prijateljstva, druženja koje smo stekli u svemu tome, ljude koje poznajemo, a zaista sam ponosan na sve ljude koje poznajem, a to ćete vidjeti 10. 6. ko će sve doći u Trku u Kulu. Ja mislim da niko na ovim prostorima i u regionima nije to uspeo kao što smo mi uspeli, a to je preko 10 direktora trka najvećih u regionu, znači od splitskog polumaratona, dubrovačkog polumaratona, sarajevskog, banjalučkog polumaratona, novosadskog noćnog maratona, somborskog maratona, apatinskog, trčanje RS, znači zaista sve ljude koji iole nešto znače u svetu rekreativnog trčanja i samih trka, znači polumaratona i maratona, dolaze u Kulu. I imat ćemo jedno zaista reprezentativno, ja bih rekao, predavanje, tribinu, stvari javnu u centru Kule na Bini, na sam dan trke, oko 16 časova, a ja mislim da će to biti malo i ranije, između 15 i 16 časova, gde zaista ćemo imati dosta toga da pričamo, da kažemo ljudima, konkretno u našoj maloj sredini u Kuli. I zaista to nema svako čast, iskreno rečeno, i privilegiju, da pričamo o samom trčanju, zašto trčanje, zašto organizovanje samih tih trka. A to je, s jedne strane, možda ponuda ljudima da nekim drugim stvarima se bave u životu, da se pokrenu, sem same fizičke aktivnosti, upoznavanje ljudi, upoznavanje novih sredina, novih destinacija. Mislim, zaista ono što mi je konkretno meni trčanje, sam sport dono, mislim da to u normalnom životu, da se nisam bavio sportom, da stoti deo ne bi obišao i ne bi upoznao ljudi koji sam u svetu trčanja. I da se vratim na vaše pitanje, zbog čega toliko dolazi ljudi sa strane i kvalitetnih trkača, pa ja bih rekao, zato što ono što sam rekao, znači želimo da budu i profesionalci i rekreativci. Profesionalci ipak to rade
zaista profesionalne, znači bave se samo time, a ove godine ću imati čast zaista par profesionalaca pravih ozbiljnih da imamo, od Kenijaca, jedna Slađana Perunović, olimpika, crnogorska olimpika, u maratonu dolazi isto u Kulu, nažalost taj dan 10.6. je kup na stazi Atletskog saveza Srbije, pa neki od reprezentativaca između ostalih Olivera i Jeftić neće doći, nažalost. Pre par dana sam se čuo s njoj, njoj je zaista žao, ali mora zbog kluba i zbog reprezentacije da nastupi na tom, inače vrlo rado bi došla naravno u Kulu. Nažalost, puno je termina, puno je trka, sledeće nedelje u odnosu na našu trku je pozorišni festival i jednostavno nismo imali puno prostora. 10.6. je imao to susret u Kuli i tako da zaista puno je dešavanja. I sad da završim na kraju s vašim, i da odgovorim na vaše pitanje, zato što zaista dužina nagradnog fonda i sam nagradni fond, znači mi nismo od onih trka koje pravimo trku samo radi sebe i zbog sebe, nego pravimo zbog drugih, zbog trkača pravih, znači biće zaista nagradni fond, sami novčani fond će biti preko 2000 evra i ostale robne nagrade će biti još plus preko 3000 evra. Znači zaista jedan nagradni fond oko 5000 evra, što za naše neke prostore i samu Srbiju zaista je onako dosta impozantan. Nije prevelik, ali onako što imamo zaista dajemo ljudima i to ljudi zaista znaju da cene. Između ostalih tim najboljim trkačima naravno oslobađamo ih plaćanja startnine, neki olimpijci, elitni trkači čak dobijaju i putne troškove, možda to nije u redu s moje strane da kažem, ali zaista oni to zaslužuju, znači i nije neka sad privilegija nekih profesionalaca nekih, ali oni to zaista zaslužuju svojim radom i samim tim dolaskom i uveličavanjem samim tim naše trke, znači dobija na kvalitetu i na nekoj, tako da zaista što kaže narodna, dobar glas daleko se čuje, ja mislim da je to definitivno trka prijateljstva u Kuli. Pa, o vašem klubu se nekako najviše priča baš u vreme, uoči i za vreme, znači, trke prijateljstva u Kuli, ali dobro je poznato da imate veliki broj nekih drugih aktivnosti, da organizujete neke druge događaje, da učestvujete na mnogim trkama, ne samo u Srbiji, nego i šire. Pa, evo, ako možete samo da kažete reč dve i o tome i da kažete koje su vaši planovi za neki budući period. Pa jeste, evo, pre tri godine smo organizovali državno prvenstvo u planinskom trčanju. Kad kažete planinsko trčanje, ravnica, Kula, kako je to moguće? I zaista je moguće i svi koji su bili, naravno, od samih članova uprave Atletskog saveza Srbije, koji su, naravno, obilazak staze pre samog takmičenje koje je bilo, se oduševili s mojim idejom, naravno trčimo svugde, pošto mi nismo klasični atletičari vezani za atletsku stazu, mi smo polumaratonci, maratonci i kros trkači, znači trčimo po cesti, krosu, znači van, i eto, jednog dana jednostavno trčao sam negde u svom kraju, ako poznaje, zna ulicu Milana Grozdića da je dosta brdovita, i eto ima uvala od Ciglane i meni je došla jedna ideja da napravim planinsko trčanje, pošto je planinsko trčanje vezano za razliku između najniže i najviše tačke i tu smo izveli jedan kilometar kruga i jednostavno napravili smo u toj uvali smo napravili jednostavno krug od jednog kilometra i naravno napravili Atletski savez Srbije, u stvari upravni odbor se složio da bude u Kuli, pre tri godine smo tu napravili zaista jedno fantastično takmičenje gde smo na kraju i dobili te godine nagradu kao najbolji organizator. Tako da jednostavno šta se još odlikuje atletski klub Hajduk Maraton Tikul, naravno da imamo više sredstava, više bi putovale, bavimo se organizacijom odlazaka kao samih članova, tako i ostalih trkača i rekreativaca u region, odlaske na polumaratone, na maratone, na neke druge ulične trke. Ove godine 14. oktobra smo dobili domaćinstvo, znači ovaj organizaciju pri Atletskom savezu Srbije na 10.000 metara na putu, znači državno prvenstvo, znači slična trasa će biti koji trka prijateljstva, ali ćemo nešto malo drugačije uraditi, bit će jedan kilometar, će biti krug u samom centru Kule i 10 krugova, znači 10 kilometara će biti onako dosta atraktivno za gledanje i gledat ćemo zaista da opravdamo opet poverenje koje smo stekli naravno Atletskog saveza Srbije i jednostavno verovatno na sve ono prethodno što mi radimo, mi smo svesni da smo mali klub, da nemamo naravno atletski stadion, da nemamo neke svoje prostorije, ali nadam se da će uz samu atletsku trku prijateljstva naravno
i neke naše ambicije, neka ozbiljnost, neki profesionalizam i neki, što kažu, veći nivo iz toga isteći. Portal Naše mesto će svakako ispratiti i ovogodišnju trku prijateljstva i naravno želimo vam uspešnu organizaciju i trku kao i prethodnih godina što je bilo i vidimo se na trci 10. juna. Hvala vam puno i evo iskoristio na kraju priliku da pozovem sve naše građane naravno i sve sportiste naravno, rekreativce koji ima želju naravno da trči i naravno da ne zaboravimo našu decu. Ima i dečija trka, znači 10.6. Kula, centar Kule, trg slobode, oslobođenja ispred pošte je start. Dečija trka je u 17 časova i znači deca u osnovne škole od 1. do 8. razreda i imamo glavne trke dve, u stvari glavna trka je na 10.000 metara, 10 km i 5 km počinju u 18 časova. Ali pozvao bi sve ljude da ranije naravno dođu do centra, pošto program već naravno sa niz pratećih manifestacija već počinje oko 15 časova. Hvala puno na razgovoru. Hvala i vama.